ti dam bend, nego ću da ti kažem da su oni jedan od najtrženijih mladih bendova u Srbiji, ali i u regionu i u Evropi, a onda ću da ti najavim njihov nastup u Beogradu. Onaj u Novom Sadu je, nažalost, pomeren, a kad smo kod nastupa, moram da naglasim da su oni najveći carevi na planeti, jer će ovaj bend sav prihod od novosadskog koncerta da donira porodicama nastradalih na železničkoj stanici. Aplauz i duboki naklon za njih. Hajde da im se lično zahvalimo za ovo. Sa nama je večeras Bojan iz benda Joker Out. Bojane, zdravo, dobrodošao u treću smenu. Hvala. Dobro jutro. Dobro veče. Dobro veče, Bojane. Dobro veče, Bojane. Reći još jednom. Dobro veče. Prvo, svaka čast i hvala vam stvarno. Nama je prije 11. Izgleda smo u nekim drugim zonama, da. Hvala vam na ovoj odluci da donirate prihod od prodaje karata porodicama nastradalih u Novom Sadu. Ipak samo da napomenemo da je koncert u Novom Sadu odložen za mart sledeće godine. I koliko je važno da u današnje vreme budemo solidarni i društveno odgovorni? I moralno odgovorni. Svakako je bitno da smo solidarni i pogotovo danas kad smo okruženi praktično milijardama informacija na dnevnoj bazi i većina tih informacija je slabih, bombardiraju nas. I mislim da je klima u društvu postala prilično negativna i svako svetlo u društvu može da napravi neku razliku. Tako da ako možemo mi da budemo barem deo tog svetla, ja sam uvek na strani toga. A kome vi imate potrebu da se obratite u današnjem društvu? Pa mi imamo potrebu da se obratimo svakome ko želi da nas čuje. Naša jedina misija je da širimo neku dobru energiju, da širimo ljubav i da širimo to u sklopu muzike. I tu nema nekih, recimo, target grupa. To je generacija ljubavi, novi val, kako mi to zovemo. To su svi ljudi koji žele da čuju i koji žele da prisustuju tome. Evo da se malo pozabavimo i nekim novitetima. Pre samo 5 dana izbacili ste najnoviji, dugo očekivani album koji je nazvan Suvenir Pop. Pa po čemu se on najviše razlikuje u odnosu na prethodna dva? Pa eto, ima za početak 3 jezika. Prva 2 albuma su imali prvo 1 jezik, pa 2 jezika. Ovde sad imamo 3 jezika, slovenski, srpski i engleski. Rekao bi da je žanarski dosta drugačiji od prva 2 albuma. Nema neku crvenu nit. Praktično svaka pesma je priča za sebe. Tako da je zanimljivo gledati kako su se sve te priče koje su nam se ostvarile, recimo od Eurovizije u periodu godine i po dana, presklikale u muziku i ne znam, zanimljivo je. Mislim da najviše duše drži ovaj album. Evo, izjavili ste da ste na ovom albumu o kojem pričamo crpeli inspiraciju iz prostora ljudi i sećanja doživljenih u proteklih godina i po, kao što si ti negdje pomenuo. Evo, možda nam izdvojiš neki od tih trenutaka koji ste pretočili u pesmu? Evo, na primjer, pesma Everybody's Waiting govori o anksioznosti. Pa da, ja sam prošle godine prvi put u životu nekako doživeo anksiozne napade, panične napade i to mi se baš počelo dešavati na bini, koja je uvek bila, recimo, da je moj najsigurniji prostor na svetu, tako da me to konkretno prodrmalo i pesma Everybody's Waiting priča o tome. Evo, pesma Šta bih ja, koju smo slušali malo pre, priča o tome kako smo se bendom išli u London. U januaru i februaru smo živjeli u Londonu i prvi put smo nekako bili odvojeni od ljudi koji volimo, od kuće, tako da nekako govori o toj ljubavi na daljinu. Pomenuo si da je ovaj treći album trojezičan, dakle pišete pesme i na slovenačkom i na engleskom i na srpskom jeziku. A ko piše tekstove i od čega zavisi na kom jeziku će biti određeni tekst? Tekstove pišem ja i bukvalno nema pravila. Pesme se praktično pišu same. Došao sam do zaključka da različiti delovi mene izlaze iz mene u različitim jezicima, što je onako zanimljiv, recimo da
eksperiment samog sebe, nekog ida, nekog ega, ali bukvalno sam u različitim situacijama iskren sa sobom u drugim jezicima. Evo, nama je u redakciji skrenula pažnju pesma bluza. Otkud Butch Cassidy u spotu? Pa, u stvari, priča za video spot je bila dosta brzo onako napravljena, pošto sam ja pesmu pisao sa kafanskom pričom u glavi, ta neka ljubav koja se desi na prvi pogled i nikad se onda ne ostvari. I kad smo imali u glavi tu kafansku tuču, mislim da je Chris 5 sekundi nakon što je ideja bila izrečena rekao da trebamo Zokija, pošto izgleda onako lik koji bi ti mogao razbiti flašu o glavu, a Luka je na kraju ispao najbolji konobar u istoriji konobara, tako da, eto. Lepa kolaboracija. Evo, da podsjetimo još jednom gledalce, mada nekako svi to, čini mi se, koji znaju za vaš bend već znaju. Prošle godine ste predstavljali Sloveniju na pesmi Eurovizije. Pa šta se promenilo u odnosu na period pre toga? Je li imate ono kao neki presek pre Eurovizije, posle Eurovizije? Pa pre Eurovizije smo bili ekskluzivno slovenski bend. Svirali smo samo u Sloveniji, a od Eurovizije dalje svirali smo praktično svugde nego u Sloveniji, što je dosta zanimljivo za nas. Tako da, eto, stvari su se baš okrenule onako za 180 stepeni. Jel biste ponovo odradili ovo iskustvo? Pa ponovo bi odradili ako bi bilo ponovo prvi put, a drugi put ne. Ne bi, dobro. Kad pominješ ta vaša putovanja, čuli smo da imate ozbiljnu bazu fanova u Finskoj. Jel vas iznenađuju tako? Kako reagujete na to kad odete u neku državu, a ono postoji baza ljudi koja zna vaše pesme i otkida na vaše nastupe? Pa moram da priznam da je to prilično suludo, pogotovo jer mi više manje pevamo samo u slovenskom i srpskom jeziku. Tako da je trebalo neko vreme da se mi naviknemo na to. Ali, eto, nekako smo navikli, Finci, Šveđani, Poljaci, Španci pevaju na slovenskom i na srpskom, tako da zanimljiv eksperiment je i to. Da, ne znam da li te imamo još uvek na vezi, ali evo ja ću da postavim još jedno pitanje, čisto da... Jesi tu? Jesi. Da. Tu sam. Tu si. Šta se desilo? Zvao me Čale, izvinjavam se. Dobro. Ajmo kad smo kod Ćaleta, čuli smo da je u Beogradu koncert već rasprodat. I kako izgledaju ti susreti sa publikom, na primjer, u Srbiji? Jel se razlikuje od onih kao u Sloveniji, na primjer? Pa razlikuje se. Svaka država ima, rekao bi, neke specifike što se publike tiče. Ja se u Srbiji stvarno osjećam kao kod kuće što se koncerata tiče. Tako da, šta bih rekao da je posebno? Pa ima neki poseban žar, ali ja bih rekao da to više manje pripada svim državama na Balkanu. Ali eto, u Srbiji nas, barem naša publika, tretira kao da smo njihovi. To je baš lepo. Lepo. I taj neki vizualni identitet koji vi negujete i za koji se vidi da vam je dosta bitan deo nastupa, je li to osmišljavate sami ili koliko vam je taj... Imate nekog art direktora? Pa nemamo art direktora, ali imamo stilistu koji je isto naš dobar prijatelj već praktično od detinjstva. Zove se Karlo Kiri. On je u tu našu priču uveo i idrijsku čipku, to je taj, recimo, element koji je veoma slovensko tradicionalan i znači nam mnogo da smo to nekako doveli nazad u mainstream i zahvalni smo svima u Idriji koji nam to omogućavaju, pošto stvarno postoji grupa gospođa koja pravi te čipke samo za nas. Tako da, eto, to je baš posebno. Fancy. Hvala ti mnogo na ovom uključenju. Čekamo vas u Beogradu i naravno sledeće godine i u Novom Sadu. A u međuvremenu, u trećoj smeni, imate priliku da pogledate spot za pesmu Bluza.
u kome se pojavljuju i momci iz sastava Butch Cassidy. Uživajte. Hvala mnogo. Hvala vam.